Dame i gospodo, dragi prijatelji, mogu slobodno reći, dobrodošli još jednom. Mene je Milica zamoljala da kažem neku reč na početku, na otvaranju ove izložbe, ali teško je prosto naći toliko reči koje bi opisale sve to što je ta žena uradila. Ja sam sticajem okolnosti rođen i rastao i obrazovao se, koliko sam se obrazovao, ne znam, ali u jednoj familiji koja je prošla sve to proticalo u znaku muzike i televizije. I valjda me to čini kvalifikovanim ovde da nešto kažem. Tim pre što od kad znam za sebe, znam i za Milicu Stojković. E sad ima ovde ljudi koji još duže znaju, ali ja mislim da kogod zna, od kad zna za sebe, zna za nju. Tako da, ali ono što je najbitnije je da ona zna za sebe. Jer, ona je otelovljenje jedne energije i duha kakav, plašim se na ovome svetu, polako izumire. Kažem, muzika i televizija. Čuli ste od uvažene, drage Milice, kako čovjek prelazi preko prepreka koje mu se u životu postavi. Kad se kaže, a nije, novinarstvo nije za žene, šta bi sad rekao čovjek koji vidi ovolike novinarke, vrsne novinarke kod nas i u svetu. Da će se čovjek razboleti ako studira dva fakulteta, to je dijagnoza koju danas ne bih potpisao nijedan lekar, a Milica je uspjela da sve to prevaziđe i da postane i novinar, i to PR, i slikar, i mada bi u suštini prva violina simfonijskog orkestra SR bilo sasvim dosta za nečiju biografiju, ali on nikad nije bilo dosta. I dva specijalna to, i dva kanala. Ovako. A što se tiče toga, mene to je podsjetilo na ovom pesmu, Ride čorbe, mogu sam biti ja bilo šta. Marija, to je bilo šta ne zvuči dobro. Mogla sam biti ja sve. I bila, na izvestan način sve. Jer sve je povezano. U ostalom, šta povezuje jednu američku sudnicu u filmovima i serijama, kriminalističkim, i jednu koncertnu dvoranu? Primetili ste možda da tamo u sudnicama zabranjeno fotografisati. Uvek postoji onaj jedan čovjek ili žena, nije važno, koji je stručnjak za portrete i koji optužene crta. E, u ovom slučaju mi to nemamo u našim sudnicama, ali zato imamo Milicu na koncertu. Dakle, ovi koji sviraju nisu optuženi, ali su zabeleženi. Dakle, kakvi su u onom svom suštinskom karakteru? I te beležnice onda su poslužile, neko bi se zadovoljili tim, rekao bi, pa evo, sjajno, mapa, portreta velikih svetskih i naših muzičara. Međutim, pošto Milica uvek mora nešto novo i da istražuje krajnje mogućnosti medija, dakle ona nije ni samo slikar i muzičar, nego je i televizijski čovjek, onda je ona uhvatila se Photoshop i ostala stručnjak za to. Tako da sve ono što ćete ovde vidjeti, vi ćete tu prepoznati, neki su i upoznali te velikane naše muzičke scene, ali vidjet ćete na koji način ona eksperimentiše s tim tehnikama. Ja mislim da bi ona mogla da bude i haker, kada bi htela. Tako da se nadam da ćemo ovde i za 10 godina imati priliku da gledamo novo ostvarenje, jer ko zna šta sve tehnika može još da postigne do žara. Možda ćemo imati i holograme Ksenije Janković, Rostropovića, Aleksandra Šandorova, koji ovde u prostoru sviraju, a koji su delo Milice Stojković, koji se zahvaljujem na ovoj divnoj izložbi i eto, proglašavam je zvanično otvorenom u ovom prekrasnom zdanju. Samo ću reći da vam kažem nešto, da znate, u Photoshopu svaki slikar može da slika. Možete da koristite četkicu okruglu, debelu, tanku, možete da koristite ravnu četkicu pljosnutu, možete ovako kosu, sve može u Photoshopu, uopšte nije potreba na teriji boje, ali trebate da budete vrhunski majstor, o tome se radi. Da gledamo slike.
najbolje da radite.